Zostanem sad, dođem iz Ljoče da te vodim na more. E, probamo njega da odvedemo na more. Ajde, probamo njega da odvedemo na more. Welcome to stream, sir. Good game, sir. I ja četiri. Sunce mu poljubi me, pa i dobre su, nema šta raditi. Mare, došao na kanal 10, neče. Kako si, šta radiš, dobro? Ne čuje se kuče kad igraš protiv botova. Pa oseti kuče. Prijatelju, će 6G5. Uđu svesku. Italijanska partija. A, uzu si sa margarinjame. Pa kako dvije osnovu za sunce ti? Pa lako. E sada, kako beše ide? LF2, kralj F2, skakač H4. Pomeri se dama H4. Ovde će da puca za sve pare, brate. Ajde saznamo. Pa nemojte, uzmi ga, sunce ti. A deli što sveče drva, pa iseko je, prijatelju, drva. E sada, glavna linija je dama E7, jer mi visi dama, mora pojedi štapa. Dobro. Giliso je došao kao 10 ljemneče. E sada, kako beše ide, brate mene? D5, da li mogu D5 i kad pojedeš od G4, kad pojedeš kakaš D4, i kad pojedeš roki na ruzak kućni savjet, zapalim celu tablu, brate. Ne mogu da se setim kako ide, brate, linija, brate. Treba se setiti kako ide linija. D5, pojede LG4. LE2, dama je 2, SD4, dama je 2, SC2. Ima ta linija. Ajde saznamo D5 u tiku. Ajde saznamo, ajde. Pa gde si, prijatelju? Pa evo me, radi me. Radi svaki dan, po ceo dan. Radim, zemljače, kao dragstor, sunce ti poljubim. Radim, prijatelju, kao dragstor. Znaš što znači kad neko radi kao dragstor? To sam ja, prijatelju, radim kao dragstor. Uze kraljem čovek, brate mili. Pa gde ćeš u neriljeno, sunce ti poljubim? Gde ćeš u neriljeno? SD4, kraljev 2, skakače 4. Da li mogu da te matiram na sred table, brate? Negovanović je došao, pardon, gde si zemljače, kako se traješ? Da li, prijatelju, mogu da te matiram na sred table, brate? Ovo mora da bude trljenje, sunce ti poljem. Ovo mora se trljenje. Imam ovako, 2-4-5, 2-4. Imam topa manje za početak. Kako je ovo linija DNA? Ozbiljna, zemljače, ozbiljna. Šta je ovo? Pa, nežino, finta telom, sad su vati za tikvu. Sad su vati za tikvu, sunce ti poljubim. A ništa, ajde, zapalimo tablo onda. Skakač D4, kralj F2, skakač E4. Kralj E3, dama G5, kralj E4, dama F5, kralj E3. I pobeći će sine ovde će nastane. E, ajde saznamo, pa da izgubimo, nema veze. Good game, sir. I skakač E4 smo se složili. E, pa sad. A, tvrdo, zemljače, tvrdo. Pa uđi u svesku, sunce. Radi 14-ica, Dejane, radi 14-ica. Beži, kralj, sunce ti poljubim. Sad si našao da bežiš. Sunce ti poljubim. Čekaj, stani, prijatelju, ova se definitivno neće završiti remijem. Pazi šta ti deki kaže. Hoću mat ovde. Tvrdo, prijatelju. Te jadno vatim na podešće vapa. Pojedem ovde, brate. Zapalim celo tablo, pojedem ovde, brate, mili. Pojedem ovde. Pazi, imam tonu figura manje. Kao da se ništa ne dešava, brate. Pa nemoj, šta nemoj? Nemoj danas, nemoj sutra. Šta nemoj, brate, mili? Šta nemoj? Svečito nemoj. Čekaj, stani, vrati se, nema. Šta imaš manje, Dene? 1, 2, 3, 4, 5... 2-3 figure manje, pa to je ništa. Pa to je ništa, veri ti deki. Pazi šta ti deki kaže, to je ništa. Vidi poziciju sunce ti poljubim. Vidi poziciju i rock'n'roll za kućni savjet. Zapali tako, Dene, kada se ništa ne dešava već. I šta sad, ume samo da se dere. Što bi naš narod rekao, ume samo da se dere. I šta sad, vidi, ovo stvarno treba da se slika. Pazi, treba da se slika pozicija. Dama, dva skakača, napadaju. Ja nemam ništa, brate. Hoću da bude partij za informatore. Hoću da bude lepa, Lukić. Pa diskupi mi da dobijem. Biće good game, sir. Pazi, da nemam gde šah da mu dam, brate. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne. Pazi, šah nemam da mu dam. Na tu daći mi šah ovde. I kad pojedem top F8 i bacim u djubre. Nevrovatno kakva partija, brate. Ovo je stvarno nevrovatno kakva partija, brate. Nevrovatno kakva partija. Bez zezanje, brate.
odigraj dene potez, a da ne predaš odmah, za početak. Odigraj dene potez, a da ne predaš odmah. G5 hoćeš kafu, eti. G5 hoćeš kafu, eti. Ali ništa neću dobiti sa G5, brate. Ništa neću dobiti sa G5, jer on preti skakač F5. Preti da mi pojede top. Da, je došlo na 10 meč, znači preti da pojede top. Preti tu i dama G4 da promeni celo tablet. Pa ne mogu, znači, visi top. Visi top, visi ovde. Ništa, šalio sam se, visi top. Visi top, lusteri, lusteri. Kakva partija, sunce ti poljubim, kakva partija. Kakva partija, sunce ti poljubim. Kako da ga demontiram ovde, vidi ovo, brate. Ugljen je došao, ali, gde si zemljače, vidi ovo, brate, ili gubiš ili dobiješ u 20, brate, mjeli. Nevrovatna slika, brate, da lik pojao sve i kaže, dokaži. Pazi, lik je pojao celu tablu i kaže, dokaži mi da si šarmantan, dokaži mi da si galantan. Znaš kako se kaže, prijatelju, dokaži mi da si galantan. Pa ne možete, pa ne možete. Ajde, šta da radim, brate, imam 32 topova manje. Nemaš, jednostavno, negde sam šino. Sad Wesley So kaže, imam ovaj zaspon, još mi je. Jednostavno nisam mogao ništa. Jednostavno priznajem, ništa nisam mogao. Jednostavno priznajem, ništa nisam mogao, dobro. Jednostavno priznajem, pristajem na sve. Samo kaži, reci šta hoćeš i život traži. Nosi me, vodi me. O, i dama H5 jedina. I dama H5, prijatelji, jedina. Jedina, dedina, neće. I šta sad? Ništa, brate. Sad ću da pobjegne ovde. Prijatelju, mogu da te remiziram, brate. Prijatelju, koliko kilograma manje imam? Pa, 200 kila, brate. Ne može, nije mogao da prođe, brate. A što da ne prođe, izvini? Pazi ovo, pazi će, sunce ti paljubim. Pazi ovo! Jer ko ne došao kao, gde si zemljače? Pazi, ima čovek 100 kila više, pazi! Ali samo 100 kila više i nikom ništa, brate. Kao da se ništa ne dešava, sunce ti paljubim. I šta sad? Ume samo da se dere, brate. Što bi naš narod rekao, ume samo da se dere. I to je to, prijatelju. Koliko ja vidim, baću džubre, kad odigra dama F3, kad odigra, pardon, dama F3, samo ćušaš u kantu. 2, 4 figure više za početak. Good game. Sad ćemo da proverimo, da vidimo gde sam ja šino, što se kaže. Gde sam ja šino, što se kaže, sunce ti poljubim. Good game, sir. Bacila je sve niz reku. Što bi rekao naš narod, baci to džubre. O, lepa, o, ja ne mogu to, pa nemojte. O, ovo je lepo, ovo je za informator, ovo je stvarno za informator, da daš sve čoveku, čovek sve uzme i ništa, brate, kao šta, i šta sad, ništa, i šta sad, ume samo da se dere, good game, ovo je onako, ovo je stvarno za, ovo je za informator, pazi, uzmete sve i nikom ništa, brate, i kaže, pa ti dokaži mi, on je imao 82,3, ja sam imao 79,2, jedan briljan potez, jedan best, ne kaže, statistika nam je tu negde i jedan potez i sam ovako. Batiš u djubre. O, djubre! Ajde vidimo taj jedan potez. Gde sam šino, brati? Znači, lova CF2 najjače, dobro. Dama F7 najjače, dobro. Dobro. To što? Dobro, najjače. I gruba greška, kao što vidite, gruba greška. I kaže, dama H4, gruba greška. Brati, meni, čovek se uzme i kaže, čovek, i šta sad je za rubriku, verovalo ili ne? Znači, nisam smijan dama H4 da odigram, nego, znači, umjesto dama H4, da kažemo, sad je jednaka pozicija, u ovoj poziciji beli je bolji 3,2, a u ovoj poziciji pozicija je jednaka. Znači, moj potez je bio dama H4, gruba greška, znači, umjesto toga treba sam da odigram dama C5, brate. Juju, dama C5, brate. Ovde bi grmelo za se, pretim tu, pretim ovde, brate. Juju, dama C5, sunce ti poljubim. Dobro, skakač G3, odličan potez, znači ne smem da pojedem i predaš odmah. Kralj G2, gruba greška. I sad sam bolji, plus 6, brate, mili. E, moj DNA, uvati se za tikvu, plus 6. Ja sam odigrao skakač E4. Ja sam odigrao skakač E4. I on je odigrao top F1 i bacio sam u kantu. Ali ajde sad znamo, skakač E4, gruba greška. Znači, ja sam bio... da kažemo, minus 5,7, da kažeš u ovoj poziciji bolji, kada sam odigrao skakač E4, minus 5,7 za njega. Good game, sir, good game. Znači, skakač E4, gruba greška,
trebao sam skakač E2 i kraj partije. Da, pregradim damu i kraj partije. Pretim dama E4. Dama E4, dama F3, dama G4, da te matiram mnogo brzo. Nisam obratio pažnju za skakač E2, brate. Skakač E2, vrhunski potez. Vrhunski potez. Kakva partija sam se ti poljubio. Znači, ovo stvarno partija za informator. Kako da pobedite? Evo ovako, odličan potez za da. Znači, skakač E2, kraj partije, da pokažemo liniju. Čekaj, skakač E2, sad ćemo da upalimo mašinu, što kaže. Sad ćemo da upalimo mašinu, znači umjesto toga, sad ćemo da upalimo mašinu. Skakač G2, dobro, pokaži mi, dobro, dama G4, kralj F2. I ovdje me veliko, brate, što? Prijatelj, ovdje me veliko. Jeli, prijatelj, ovdje me veliko. Pa ti, čekaj, stani da vidimo šta kaže životinje. Kralj E7, brate. Dok li više tim daješ DNA? Pa ne znam, to li isto pove došli kralj. Pazi, kralj E7 plus 10, brate. Pazi, kralj E7, skakač F7 i top F8, predaš odmah. Ovo, partija dokaz, zašto je 4 najjače otvaranje? Pa puca za sve pare. Znači, top F8 mi samo sruši. Samo ovako baciš u kanta. Znači, partija, bukvalno života. Ovo da se utefteriše, partija života. Za sve pare, kako dobiti partiju u... Koliko poteza? U 17 poteza crnim figurama. Kraj. Znači kraj, nema poteza. Bukvalno nema poteza. Ako odigraš ovako nešto, kako dobijam? Dama H3, gde ćeš prijatelj? Kralj E4. Top F7, kralj F7, da kažemo, pojedeš celo tablo, dobro. Dama H1, dama F5, kralj E3, skakač C1, da kažemo, dama C1 i dama F3, mat na sred tablo. Ugljen. I došao me zaprati, hvala ti puno, znači, nevjerovatno kakva linija, brate. Nevjerovatno kakva linija, brate. Dobro, ali treba da kažeš, znači, da sam odigrao, da si igrao ovako, pitao bi ga na kraju prijatelju, kako ti braniš ovo tremi za novine, brate. Znači, savršena partija, znači, samo nisam odigrao skakač na kraju G2, skakač sa G na E2 i kraj partije, brate. Znači, skakač sa G na E2, kraj partije, u sekundi kraj partije, sunce ti poljubim. U sekundi kraj partije, pazi, u sekundi kraj partije, brate. Ili dobijete partiju u 20 poteza, ili gubite partiju u 20 poteza, jer, da kažeš, izuzetno oštra pozicija, sad ćemo to da pokažemo i da dokažemo, da izuzetno oštra pozicija, da jedan potez gubi partiju u 20 poteza, i jedan potez dobija partiju u 20 poteza. Lepo je, kosan, i ima i stan, da kažem, izuzetno oštro je. Mare je došao kao 10 inače. Znači sve stoji, ovo smo se složili i skakač E2, znači bukvalno u 20 partije se, u 20 poteza, pardon, ja se izvinjam, papirom namještam, u 20 poteza se rešava partija i to je, u 20 poteza, samo skupiš figure i baciš u džubri, god jen. Znači lepotica grada, bukvalno partija života i lepotica grada u isto vreme, brate, u isto vreme. Dobro, čekaj, stavim da vidimo da li sam mogo da izdržim negde ovde, Dobro, nisam, ovde već nemo, nisam mogu da izdržim negde, ovde već gotovo. Pozdrav, znači samo sam trebao ono i to. Vrati odigri potez C5, damo, dogovoreno, dama C5. Znači ovo greška, trebao sam da odigram da kažemo dama C5. Sad čekaj, samo polako, tu, znači to neću, pokaži mi liniju. Sad će ti igraš prvi potez, dama H5. Dobro, top F8, skakač F7, dama D5, pozi koja linija, brate, ovo je sve, da kažemo, kompjuterski potez, ovo je, vidi ovo, brate, mani, strašno, pazi, prati mate ovde, vidi ovo, sunce ti poljevi, znači, nevjerovatno, jaka linija, baš jaka linija, good game, sir, lepa partija, good game, sir, uole je pucalo, sunce ti poljevi, uole je pucalo, čekaj, stanilo ovo, prva ili druga partija, proti Wesley So, prva partija, uole je pucalo za sve parete, ovo, brate, le pucalo, ovo je baš dobro. Dobro, teri vozi dalje. Znači, mogo sam da ga demontiram, brate, skakač G2 i baciš svom kantu, samo ćušuš kantu. Good game, sir, dobro, idemo dalje. Halo, dobro večer svima, dobrodošli mi u moj kanal, poštovanje, kako što radite, nadam se, dobro. Pivo, mi volimo pivo. Pozdrav za sve drugare sa svih strana, pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idu iz treće smene. Molim vas, zapratite me na YouTube-u DTCS, na trvo.lagu takođe DTCS, podelite moje kanale na što više ljudi čuje, vidi, zaprati i napravimo saradnju. Pivo! Čekaj, stani da vidimo neke pozicije. Čekaj, stani za početak da vidim koliko radim.
samo dva sata radim. Da li je moguće, brate, meni? Da li je moguće samo dva sata radim? Alo, brate. Čuti, radi, radi, u partija, bukvalno. Što sam ja opet crni, brate? Što sam ja, prijatelju, opet crni? Hoćeš opet uđemo isto? Prijatelju, hoćeš opet uđemo isto? Sad već znamo, je. Jeli, prijatelju, hoćeš, zašto sam ja dva put crni? Hoćeš opet uđeš u SG5? Aaaa, tvrdo, zanječe, tvrdo. Nećeš da uđeš u SG5, da te odvedem na more, sve do Crne Gore, kako je pucalo sunce, ti paljevi. Ali bukvalno partija života, pazi, bukvalno partija života. Dobro, čekaj, stani, ovaj beš ide ove, koliko se ja razumem. Koliko se ja razumem, u neka drva, ovo ide ovde. Italijanska partija, varijanta 2 magarinja. Varijanta 2 magarinja. Dobro, rock'n'roll za kućni savjet, rolovano. Ovo ide ovde, koliko se ja slažem. Koliko, a što da ne prođe, dobro. I šta sad? I šta sad, čekaj, stani, kako beš ide. Ovo ide ovde. Ovo ide ovde, ovo ide ovde. Visi ovde. Visi ovde. Visi ovde u nekim pozicijama, visi ovde. Znači, moram G6, LF7, kralj F7 i predam odmah, dobro? Desna, desna zemljači. LF7, na G6 predam odmah, LF7, i na kralj F7 dama H7 predam odmah. Au, brate, mili, šta je ovo sunce ti poljevim, šta je ovo sunce ti poljevim? Na G6, LF7 predam odmah, na kralj F7 dama H7, brate. Odmah predaš, u sekundi predaš. A možda i nije, onda pokupit će mi celu tablu. Znači, moram to prefosim. Sunce mu, ale, brate, napada sine, ozbiljno napada čovjek, pazi. Ozbiljno će da me vodi na more. Ne vredi, top F8 jedina. Jer ja sam planirao G6 da odigram, ali ne mogu. Ne, ne mogu više, da je srce od čelika, dimba, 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 dimba. Molim me, dve testere rade da to, znači, to smo zasložili. Ovo je jaka pozicija za njega. Ali, brate, G6, sad ću da tu udarim bananu, dobro. SF6 ili lovac F6. Čekaj stani da skinemo bar jednog lovca. Čekaj stani da je bar jednog lovca da skinemo sunce ti poljevim, da je bar jednog lovca da skinemo. Pojedem jednom. Da li izvedemo nešto, prijatelju? Pojedem ovdje. Pojedem i nemam dama da četiri brani dama. Dobro, brani damisa. Ponovno vrati se meno, vrati. G6. I vuče najjače sunce mu poljevim. Igra najjače sunce mu poljevim. Igra dobro, vrati. Lupim od jednog Benjamina Franklina. Pa kako, prijatelje, da mogu, lako bi mu ja udario Benjamina Franklina, ali vidiš šta mi radi, joj šta mi radi, joj šta mi radi. Kinder banani svet, jednu banani svet. Moram da pojedem ovdje. Moram, prijatelji, da pojedem ovdje. Uff, ovo se neće završiti remijem, to je sigurno. Pa di šta ti deki kaže? O, ne da stojim loše, nego strašno, brate. Ne da stojim loše, nego strašno. I onda će da mi gruni top G6 će da grune. Grunić i top G6, dobro neći, dobro. Pa, vaj, došli kao, da, uff, raspala mi se pozicija. Bukvalno mi se raspala pozicija. Nemam potez, pazi kaj potez nemam, sunce ti poljevim, brate. Toliko loše stojim da potez nemam, brate. Pazi, 20. potez, ja nemam potezi. Nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, te prvi devet. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne. Preti ovako, LG7, kralj G7, top C6, BC6, top D7, i da pojede tu i samo ovako. Baciš u djubre. Odmah baciš u djubre, pazi. Uzmi stolicu i sve. Odmah baciš u djubre, pazi. Pazi, tako loša pozicija da je ovo strašno. Pazi koliko loša pozicija da nemam. Pazi, nemam potez, nemam. Pazi kad potez nemam. E, moj Dejane. Pazi kad potez nemam, brate. Bolje dene da se uvati za trofaznu žicu nego za šar, brate. Nemoj da se vate za tiku, ne volite sudija. Stala sam crni, ne volim me sudija. Ovo, brate, kako dobra pozicija, brate. Ovo je stvarno, ne kraj ovo, znači, nemam patis. Stefan Kris je došao, gledam, gde se ljam neću. Znači, nemam patis, bukvalno nemam patis. Bolje da sam se uvati za trofaznu žicu nego za šar. Vidi ko je došao, pa uvek isti je. Uvek isti prave problem, sunce ti poljebim. Zašto ti uvijek prijeđe? Čekaj, stani, nemam poteze. Dobićeš ga samo malo da se pregraje. Pa kako za nječe? I to je teško. Vidiš li teško? Ja mogu futbola pipnom sunce ti pa ljubim. Futbol nisam pipno. Mogao sam igrati futbol u Realu. A ja sam završio na YouTube kanalu. E, moj DNA. Znaš kako se kaže? E, moj DNA. E, moj DNA. E, moj DNA. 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 Pazi, nemam poteze. Ne mogu SB6. Pojede tu u šah.
pojede tu, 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 pojede ovdje i bacim u kantu, odmah sam ovako, baciš zemlječe. Jesi popetio neku večera se, pa kako zemlječe, kako? Mogao sam da dobijem Aranjana, mogao sam da dobijem Aranjana, nisam, a Giri me vodio na 5-0, 5-0 me Giri dobio, i ovaj će da me vodi na more, dobro. U ovoj poziciji je najbolji potez da, da lupiš u zemlječe, meni topove, ne može zemlječe, ne može, ne može. Pojede ovdje i kad pojedeš, pojede ovdje, i kad pojedeš, pojedeš ovdje, i na kraju, visi cijela tablet, visi cijela. Da se složimo, lepa, da se složimo lepa, da se složimo lepa. Da, pitao me Stefan, da li si dobio neku, malo pre sam trebao da ga vodim na more, pucalo za sve pare, pucalo, te, pa palio za nekoj sve po kući. Malo pre skakaca Gena je dva i lepotica grada, sunce, pa u mojoj poziciji, samo plafon napadne, i ovako, ba, treba zdalje, treba zdalje. Znači, u prošloj poziciji, u prošloj partiji sam trebao da ga demontiram. U prošloj 93%, ja sam imao 86, on je imao 93. Znači, prošlo sam trebao da ga demontiram, pazi, prošlo sam baš trebao da ga demontiram. Ali ovo je on mene demontirao, priznam, i to lepo me demontirao, pazi, i ovo je lepa bila. Dobro, top F8 jedino, G6, dobro, i dobro, i sad, ovo nisam smela da uzmem. Deki hoće viskić, može, pa nema, znači to nisam smela da uzmem. Gruba greška za početak i kraj partije, bukvalno kraj partije, vratim ali G7 meti. Vratim ali G7 i bolje je ovdje, to je to, bolje, stavi topa tu i sve figure ima rade, bolje, jednostavno bolje ovdje. Good game, sad, good game. Jednostavno bolje, ovdje nisam imao šansu. Ali ona prošla, jaj, brate, mili, onu prošlu, da sam ga demontirao, pa to bi stvarno, brate, izašlo, u novine bi izašlo, welcome to stream, sir, good game, sir, ono bi izašlo u novine, brate, kako demontirati u 18 poteza 2800 plus, pa lako, zemlječe, aj sad, deki, kada sad kao beli, pa kako, zemlječe, ono sa crnima je bilo vrhunski, mora da vidiš ono sa crnima, sunce ti poljevim, ono sa crnima, znaš kako je pucalo, brate, čekaj, stani kako da ga fintiram, čekaj, stani ovaj baš ide ovde, koliko se ja razumem, koliko se ja razumem, ovde ne visi, dobro. G5, G4 ideja, ovo će da bude lepa, sunce ti poljubim. U ranoj fazi partije će da bude lepa, eti. Pazi šta ti deki kaže, u ranoj fazi će da bude lepa. Pazi šta ti deki kaže, u ranoj fazi će da bude lepa, dobro, hoće tu. Hoće tu zemljak, dobro, udarim bananu jednu za početak. Za početak, jedna bananisa, jedna bananisa! Čekaj, stani, ovdje sam, visiš tu, prijatelj. Visiš tu, prijatelj, dobro. Hvala, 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 nemojte baciti drli kamenje, čuvajte sve, hvala puno, još jednom ponavljam. Nemojte baciti drli kamenje, molim vas. Neki drugi dan, neki drugi dan. Gledam na YouTube i trovo samo tebe, pratim sunce ti streamersko, hvala ti puno, zemljač. Podelim moje kanale na što više ljudi, na što više ljudi čuje, vidi. Da napravimo saradnju, dodemo na pivo! Šta dešava kao se H3 ovde, a vratit će se u 6, jedna će tu da me čačka. Jedna će tu da me čačka. Se kaže Stefan, Kris, Stefan ili Kris, mislim, nikad nisam znao, nikad nisam, nikad nikom nisam rekao, vodit ću te na more celo leto. Čekaj, stani možda B trojice i melojice. Čekaj, stani možda B trojice i melojice. Čekaj, stani bešo vide ovde kako se svećam. Dobro, ja podelio, kažu koji je ovaj jec. Pa i to si pravo što kažeš. Ja podelio, a oni ljudi kažu koji ti je ovaj jec. Pa reci, našao sam ga na pijaci. Najbolji streamer šaha na srpskom jeziku, jec. Kažu, koji ti je ovaj? Kažu, koji ti je ovaj? Pa to im reci. Reci im da si me našao na pijaci. Tako je, se kaže, pa nikad nisam znao, nikad nisam znao. Kaže, koji ti je ovaj? Pa našao sam ga na pijaci tamo, prodavao neke patole. Samo kaže, zemljače, našao sam ga na pijaci, to je to. Nemoj mu dozvoliti, da, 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 ne prate li šah, nema kome da prate. Dobro, sve super, god game se, god game se. God game, ovaj god game se. Pa, Wesley, za malo da padne, brati. Znači, toliko je nedostalo, toliko, bukvalno toliko da padne. Bukvano toliko da padne. Čale moj gleda na YouTube, super. Čekaj, stani, pojedem ovde i na tu D4 ću da ćušnem. Zapalim celo tablo, sam se boljevim. Ili neću tog da uzmem. Zašto bi tog nosio? Zašto bi prijatelj tog nosio? Zašto bi prijatelj tog nosio? Ide malo da čačkamo. Zašto bi i F6, dobro. Znači, ova se definitivno neće završiti remijem. Pa li šta ti neki kaže? Ova partija se visiš ovde. U nekim pozicijama. Rekao sam, to što malo, da, pa dobro, znači, samo da sam odigrao skakarca G na E2, samo baciš u kantu. Baciš u kantu, e, moj DN, e, moj DN, baciš u kantu, e, moj DN. Morao da pogledaš na YouTube, na Instagram, poziciju, da, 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 da,
imaš, kaže, kad pređe 2000, da ti se zove dogovoreno, dogovoreno, važi. Važi, važi, naravno, nije problem, uvek, nije problem, tu smo. Tu smo, tu smo, moramo da radimo, moramo da radimo. Čekaj, stani, moram da radi prema cilke. Čekaj, stani, moram da radi nekako prema cilke. Prijatelju, čekaj, stani, zašto ne smijem da odem ovde, brate? Hajde zapalimo tablo, brate. Hajde zapalimo tablo, ne. Prijatelju, zapalim tablo. Hajde zapalim tablo malo. A, prijatelju, tvrdo je. Prijatelju, tvrdo, sad ću da ti čuštem B5. Pa dobro, ti tamo, ja vamo. Ti, prijatelju, tamo, ja vamo. Pa ko prvi stigne, et. Znaš kako se kaže, prijatelju? Ti tamo, ja vamo, et. Ovo se definitivno izvrsti remijem, brate. Pazi sad ti deki kaže, et. Ovde će da puca kao za novu godinu, sunce ti paljebi meti. Ovde će, prijatelju, čekaj stani prvo da otvorim drvo, et. Čekaj stani, prijatelju, prvo da otvorim drvce jedno. Top B3 i top, ne, top B4. On preti tu da pojede. Preti Zemljaković tu da pojede, sunce mu zemaljsko, preti tu da pojede. A na tu pojedeš ovde. Ne mogu mu ništa, sunce ti pojede, ništa mu ne mogu, 200 poteza mu ništa ne mogu, brate, mene, et. Definitivno se ovo neće završiti, ne mi. Se šalim zezam, ali ovde će da puca za sve pare, pazi. Hoću tu. To mi ide. Dobro. Znači da on će da napakuje ovde, brate. On će Zemljaković da napakuje ovde. Dejane, Dejane, Dejane! Čuti Dejane, čuti Dejane, vidiš da sam u problemu. Čuti Dejane, vidiš da sam u problemu. Čuti Dejane, vidiš da će da me vodi Zemljak na more. Vidiš da sam u problemu, suncem u poljebim zemaljsko. Čuti, prijatelj, vidiš da sam u problemu, ovde sam. Poješće ovde, naravno moram ovde da pojedem, brate. E, sad sam u problemu, brate. Sad sam, prijatelj, u problemu, za sve pare sam u problemu ovde. Vodit će me na more, dimba, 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 tumba, tumba. Se kaže dimba, dimba ili tumba, tumba? Nikad nisam znao. Nikad nisam znao, iskreno, kako se kaže, prijatelju, dimba, dimba, dimba ili tumba, tumba. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Šah ti je, prijatelju. Šah ti je, prijatelju. Ima pravo šah da mi daje, ljudi, ali imam pravo šah da mi daje. Ne smem tu visi ovde, ne smem tamo visi ovamo. A ovo, brate, raspala mi se pozicija. F5, F4, kraj partije. A u, brate, će da puca ovde. Ako pojedem tu, možda bude lepa. Preti tu, preti ovde, pretiš nešto, prijatelju. Dobro, ajde, stanem bar nešto. Da se zgrčim, što se kaže. Ajde, da se zgrčim, što se kaže. Hoću tu da pojedem, daj bar neku šansu. Pazi, kad mi čovjek ne da šansu, mi ne da, brate, mili. Pazi, tu i pojedem ovde. Ajde, tu i hoću tu da pojedem. Pretiš negde nešto. Ne pretiš nigde ništa, ajde pojedim ja nešto. Prijatelj, ajde izjedemo celo tablo. Dođi mi, opa, tvrdo Zemljaka, dođi kod neke. Kako se pakuje pozicija, pa lako si nalko. Čekaj, stani, čučinjevi, sklekovi, zgibovi, te jado, vatine. Ti ćeš meni da kažeš da sam ja najgore sve dece. Molim me, mi im dobiš u platice. Bam! Što nisi uzo, Zemljače, jeli, što nisi uzo? Da te vodim na more, sve do Crne Gore. Dimba, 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 dimba. Da ga demontiram ovde, suncem u demontažnom, kako da ga demontiram. Čekaj, stani, fenčašli pa pilotne, uzeli ti ovu vojsku. Čekaj, stani, kako da ga demontiram ovde. Pazi, sve što sam mogu da odigram, sve sam... Šak ti je, prijatelje. Šak ti je, prijatelje. Sve što sam mogu da odigram, ja sam odigrao, pazi. Bukvalno sve što sam mogu da odigram. Znači, ovde, pojedeš tu i predam odmah. Dobro, svirnimo jedan kako te je Bog dao. A te da mu svirnimo jedan. Čekaj, stani, prijatelja, da idemo svirnemo jedan, ajde mu svirnemo jedan, tu će da stane i ono će da se prekrije, vrat. I ono će Zemljakovi da se prekrije, sunce mu zemaljsko, ono će da se prekrije. Sad si našao da se prekrivaš, sunce ti pa ljubim. Top, dama, top, nešto najjaču šahujet. Pa to si upravo, opet visi tu, ima LC8. Ima LC8 da drži vodu dok majstori odu, vrat. Gomila zemljače.com, gomila. Gomila, sunce ti pa ljubim, gomila. Čekaj, stani, vidiš da sam u problemu ovde. Vidiš da sam u problemu, preti tu da mi svirne jedan, ali samo jedan da svirne, pazi. Pazi, taj jedan, tu ako svirne, to je baciš u đubre. Da imam to, predobi odmah, ali nemam to, brate. Da imam, predobi odmah, ali nemam. Iskreno ti kažem, da imam, predobi odmah, Zemljak, ali nemam. Dama za konja, pa ne može Zemljače, tu pojede ovde. Pojede ovde i vodit će me na more, ovde, ovde. Ovde je mačak u čizmama, eto. Tu je, prijatelju, mačak u čizmama, eto. Ajmo svirnemo jedan. LC8 će dođe, to mora, da, to smo se složili. To smo se, prijatelju, složili da LC8 moraš. Ako pojedem ovako, svirneš tu jedan.
i ne tu topka je mat. Znači, od toga nema ništa. Nevjerovatno, brate, meni nevjerovatno. Preti SF1, SF1 preti i visi ovdje. Preti SF1 i visi ovdje. Čekaj, stani, Grčić je Milenka. Čekaj, stani, nemam potes, brate, meni. Ne mogu tu da prebacim, brate. Ako pojedem tu, visi ovdje. I uvijek ima topka 20. C4, pojede SF1. Pojede SF1. I pojede topka 2 i to je to. A što ne top B2? Pa ništa, pojede ovdje i to je to. Ne mogu da stignem, jednostavno ne mogu da izdržim. Mnogo brzo me matiram. Good game, sir, good game. Ula, ovo je pucalo. Ovdje je baš pucalo. Pazi, čekaj, stani da vidimo gde sam pogrešio sunce ti poljevi. Mislim da sam ovdje mogu da ga vodim na more. Iskreno, ovdje sam mogu da ga vodim na more, brate moj rođeni. Ali ajde vidimo gde sam pogrešio, znaš kako se kaže. Pa nije toliko strašno. Ja sam imao 65,8, on je imao 68,7 i dobija partiju, brate. Pa znači, nije strašna statistika, dobro. Teraj vozi dalje, sve super. Kaže, B3, gruba greška, kaže, umjesto B3, šta sam trebao da igram? H3, H3 sam razmišljao. Ali je rekao, SF6 ima. Rekao, SF6 će da odigra čovjek ovdje. I ja sam želio H3, ali dobro. Znači, treba sam H3 da odigram. Vrati SF6 i nikom ništa. Dobro? Dobro, sve stoji. B4, gruba greška. Zašto B4 prijatelj gruba greška? Objasni mi. Pojedim skakač E5. Ali vratit će LF6. Ovo će da visi tu. A vratit će 6-4. Čist pešak više, bolji 2,5. Beli bolji, vrati. Pazi, beli bolji, dobro. LC3, gruba greška. Što sam treba da igram? Umesto LC3. Opet H3, brate. Opet sam bolji, brate. Preko 1, brate. Opet H3, sunce ti poljevim, dobro. Rokada, kaže da rokada, greška. Znači, umesto rokade, šta sam treba da odigram? To moramo da vidimo, naravno. Skakač G4, gricko. Uzmi DNA pešaka. Dobro. Sve stoji. Dame 1, gruba greška. Pirlin je došao kao, gde si zemljače? Znači, umesto dame 1, šta sam treba da odigram? Top A3 među potezi. Dobar potez. Top A3 sa idejom, top B3 i da visi ovdje. Znači, dame 1 loš potez i sad je bolji. Sad je bolji. I lako men. Da kažeš, B6, opa, gruba greška. A5, greška. Šta sam trebao? A što nisam to B5? Što nisam to B5 odigrao? E, moj idejene, to B5. Pa to B5 bolje potez. To B5 i ono gurnem A5. Dobro, to sve stoji. I? Jel, A5, gruba greška. Da li me zezeš, brate? Dobro, već nisam, da kažemo, bio je porovni sa vremenom. Znači, nisam to smeo, trebao sam, šta sam trebao da odigram ovde? LB4. Prvo skloniš damu, pa onda LA5. Zanimljivo. Dobro. I, kaže da je to B6, gruba greška. Šta sam trebao da odigram umjesto to B6? Pojedem Magarinje, jer ovde nemaš... Ali top H1 visi tu. Ali onda ću tu, onda opet samo problem, onda treba naći to sve. Good game, treba naći to sve, sunce ti poljevim, treba naći. Dobro, koliko? 1, 2, 3, još 2 partije. Good game. Opet sam crni, brate. Što sam ja opet crni? Čekaj, stani. A9, došao kao. Čekaj, stani, hoćeš prijatelju da ponovimo ono od malo pre. Jeli prijatelju? Što nećeš da ponovimo ono od malo pre, sunce li ti poljevim? Što nećeš da ponovimo ono od malo pre, da te vodim na more, sve do Crne Gore? Jeli, prijatelju, što nećeš da ponovimo ono od malo pre, da te vodim na more, sve do Crne Gore? Što sam sad uradio? Vidi ovo što sam uradio, sunce ti poljevim. Vidi što sam uradio, brate. Joj, zaboravio sam kako ide linije. Nisam smio da pojedem na D4, nego D6 da odigram i to je to. Evo, već, da kažemo, posle 3 sata već sam, da kažem, umoran, nažalost. Kažem iskreno, dobro. I sad već mogu da bacimo kante, vidite. Ponovi, nema veze, vidite. Au, brate, meni, kreni iz početka, vidite. Pa neću da krenem iz početka, brate. Nisam smio da pojedem na D4, nego D6 da odigram. Nisam smio da igram, dobro, vidi sa onom da mi puče mi, figura mi puče. Figura mi puču potezu, vidite. Sudija nije znao dao znak, vidite. Na D5 pojede, vidite. Ajde, stare, D5 pojede. Deki, kako si prošlom turniru, vidite? Nisam igrao u Novom Sadu. Nisam prijatelj igrao u Novom Sadu.
ali sam igrao u borči, imao sam 6,5, sam imao borči, dobro, drži vodovite. Nije svirao, kako si prošao na turniru, kom turniru, prijatelju? Što ne pojedem nešto, vidite. Čak i stani prijateljom da odiram neki potez za početak, vidite. Da me H4, na G3, SG3, na G3, SG3, na G3, LG3, pojedeš. Zanimljivo, brate, mene. G3, pojedem. I tu imaću kilo manje, vidite. Što imam sad, sa ovom figuru manje imam. U rock'n'roll za kući savjeti. Desite, što ne vrti Magarinja na G5, ne može, dva pot je branjena. Dva pot je branjena, prijatelja Magarinja, od skakača i od lovca. Kralj D1, znači prijatelj, imam figuru manje, ali ti se krčiće Milenka, dobro? Znači imam, pazi, čisto figuru manje, 2-4-6, 2-4-5, kralj u centru, možda padne na plafon, i nikom ništa, brate. I nikom ništa. Čekaj, daj barem da otvorim celu tablu, prijatelju. Daj barem prijatelju, tu visiš ovde. Šta ćeš da igraš ti na taj potes? Zanimljiva pozicija. Pazi, vrlo zanimljiva pozicija, visiš ovde, prijatelju. Visiš ovde, pazi, imam figuru manje, ali dođi na dešće vapa, prijatelju. Prijatelju, imam čisto figuru manje, ali dođi ti na dešće vapa, visiš ovde. Tvrdo, zemljače, tvrdo. Tvrdo, zemljače, tvrdo. Čekaj, dobro, drži vodu. Hvala, nemojte baciti drvlje kamenje, ponavljam, molim vas, nemojte baciti drvlje kamenje, čuvajte sve za neki drugi dan, treba će mi za neki drugi dan, jer sledeća raketa je 250.000. Ne, da, 250.000, pardon. Čekaj, bre, stani prijatelji, daj da odigramo neki potes. Čekaj, stani prijatelji, daj da uvedem sve figure u igru, brate mi. Vidi kako si pobegao, odavde, kralj je otišao skroz ovde, pa dobro, sad ti kažem, daj se pomerim iz maske za početak. Bežanije kraj Beograda, visi ovde, ali tako. Hoćeš da uzmeš li tog prijatelja? Pa uzmi, a što da ne uzme? Zanimljivo čovjek tigre. To ne smeš da uzmeš. Hajde sad znamo, gde si zemljenče, kako si, šta radiš, hoće tu? Da napadne maksimalno ovog ovde. Da maksimalno napadne ovog ovde. Pa dobro, drži vodu dok majstor je ovde ovde. Pa dobro, grčić je Milenka na 200 poteza i to je to što remite. Pa dobro, H5 drži vodu. Dobro, C5, mora držim vodu nekako, mora da se branim nekako. Nekako moram da se branim, sunce ti poljubim. Nekako, kako? I lako si na auto. O, ne može ti figura više. Nisam mogu da izdržim. Da li je moguće da sam odigra SF6, sunce ti poljubim? Da li je moguće da sam odigra SF6? Visi SD6, visi top 5, cela tala visi. Raspada mi se, vojin je došao kao, gde si, Edwin je došao kao, gde si zemljač? Kako si, šta radiš, nemojte da svratiš, i to je to. I to je to, visi to, ne mogu da izdržim poziciju. Good game, čekaj stani mali žen, daj mi pivo, čekaj stani, nestalo mi pivo, sunce ti pojedim. Good game, čekaj stani da imamo, nisam smio da pojedim na D4, to je to, samo odigram D6 i nikom ništa. I nikom ništa, sunce ti poljubim. Good game, sir. 90%, moj 77,7. Čekaj, stani, znači nisam to smeo. Znači to je dobro. I nisam smeo da odigram D5. D5 je gruba greška. Umesto D5, šta sam trebao da odigram? F5. F5 sam trebao da odigram. Dobro, to smo se složili. Dobro, to smo se složili, sve stoji. Opa, jednaka pozicija, dame F6, gruba greška, umesto dame F6, dame H4, C5. Jednaka pozicija. Pazi, imam čistu figuru manje, kaže, jednaka pozicija. E, moj Dejane. I sad lako dobije, vrat. Lako sve uveo figuru u igru i lako dobije, i to je to, lako dobije. Good game. Dobro, čekaj stane da vidimo koliko smo partija odigrali protiv Wesleya. Čekaj, stani, tri, još dve, jedna, dve, tri. Znači, ova prva je, znači, onako partija za informator, ova prva je baš onako partija života. Dobro, još dve partije protiv ovog, pa da vidimo dalje. Dođi mi zemljače, četiri, sunce ti poljubim, nisam vidio, čekaj, stani polako, jedna, dve, tri, četiri, nisam vidio. Bravo, zemljače, bravo, nisam vidio. E, moj Dene, nisam vidio, eto.
Ostareo sam, jem sam propao, jem sam osedeo, jem sam očeraveo. Pa valjda znam da brojim prepodne, dobro, još jednu partiju. I taman da završimo s njim i to je to, taman je ti. Gde si zemljače, kako ćeš to radiš? Ajmo još jednu partiju, jel ti. Pa jes ovo računa u partiju, jel ti. Sve se računa, nekaj, mi smo se umorili, jel ti. Pa dobro, što se kaže, god game. Ajmo, zemljače, welcome stream, sir, god game, sir. Miniatura.com, lepa.com, zemljače, sve su lepe. Kad izgubim i kad dobijem, sve su lepe, dobro? Hoćeš prijatelju da odiš u malo rokadu, jel ti. Znači, sistemi, Burke, hoćeš prijatelju u malo rokadu da odiš. Jeli, prijatelju moji dobri, hoćeš u malo rokadu da odiš, treba mi za novine. Tako je, odi u malo rokadu, daj mi neku šansu, jel ti. Tako je, prijatelju. Čekaj, stani, prvo ide ovo ovde, jel ti, da mi ne svirne nekog ovde, dobro? Ajmo sad, samo jako je, pa ajmo za njače, radi. Čekaj, stani, ovo je beše, koliko se ja razumem, ide ovde, jel ti. Sa idejom, top G8, dobro, nikad bolje nisam stavio pretim ovde. Ja pričam da ću ovdje da pojedem, on mi ne verujete, skajka 4, F3, top G3, pojede, ili dama je 7, pojede, da, imam rock'n'roll za kućni savjet, na dama je 7, može mi svirne LH4, vrlo težak potez, može mi svirne LH4, sunce nam u poljevim, ali dama je 6, skajka 4, dama G7, pojedeš ovdje, pojedem ovdje, LH4, L7, L7, dama je 7. Jer nema neka taktika da mi proda dama F6, LH4, dama G7, pratim skajka 4, dama G2 mat. Na skajka 4, dama G7, pojedeš, dama F6 mi se sviđa, ću da puca sunce. Tvrdo zemljače, tako je zemljače, tvrdo je. Tako je prijatelju, tvrdo sunce ti poljevi me. Tako je prijatelju moj, tvrdo je. Čekaj, stani prijatelju, sada vidimo neke pozicije, znaš kako se kaže, neke pozicije kako vi gospodine igrate, neke pozicije, definitivno rock'n'roll za kućni savjet. Definitivno rock'n'roll za kućni savjet. Pa ti dokazujete. Ju, čovjek zapalio tablo sa B4, sunce ti poljevim. Zapalio čovjek tablo sa B4. Ova se definitivno neće partija završiti sa remijem. Čekaj, stani da aktiviram figuricu. Znaš kako se kaže? Tako je prijatelju, tvrdo prijatelju, jete. Tako je, prijatelju, zgrči se sunce te i poljubim prijateljsko. Sad si našao se grčiše. Kako voditi, dođi mi zemljače, kako voditi ljude na more. Kako odvesti čoveka mnogo brzo na more. Čekaj, stani, samo polako. Pazi, sve što sam mogo da namestim, sve sam namestio, brati. I nemam ništa, nažalost nemam ništa. Pazi, sve sam namestio i nemam ništa. Neverovatna pozicija, stvarno neverovatna pozicija. Pojedem, ne mogu visi ovdje. Ako se vratim, pojedem ovdje. Pojedem ovdje, ali ima dama F3 da me čačka. Sunce da mu poljubim. Da li je ovo moguće vratiti? Ju, zovite vatrogasce. Ko je beli ovdje? Pa ne znam, zemljače, ko je beli. Samo znam da će ovo da puca, zemljače, moji dobri. Prijatelju, moji dobri, samo znam da će ova se partija neće završiti sa remijem. To je sigurno, pazi. To je sigurno, jete. H5, H4, D3, jete. Pa ne mogu na D3. Branjeno je, prijatelju, branjeno je polje D3. Ne mogu da dođem na to polje, jete. Hajde H5. Hajde H5, otvorimo celu tablu. Dobro, pojedem ovako. Preti tu. Evo, ovde će da puca za sve pare, jete. Milo, gde si zemljače? Ovde će, prijatelju, da puca za sve pare, jete. Ali ovdje će baš da puca, preti dama A7, preti LB7, dama C6, preti LE5, mnogo stvari preti u sekundi. Da li mogu da izdržim ovo sunce polje, M3, G3, pa vidim zemljače, ako pojedem, ali otvorena mi je dama, mi je na udaru, ne mogu to da igram. Dejane, kralj B8, pojede ovdje, može F4 i onda može tu da me čačka, bolje će da mu dam ovog, ojde idem ja svojim putem. Dejane, znaš kako se kaže, prijatelju, Dejane, visiš ovde, Dejane, visiš ovde, Dejane, pojedem ovde, popijem, nikom ništa, sunce ti poljubim, visi cela tablet.
molim te, pojedem ovde i odem u C-market, prijatelju, mogu da pobegnem u C-market. Vidi ovo, brate, mili, šta nađe životinja, sunce ti poljevim, šta nađe životinja.com. Prijatelju, pretim ti mate ovde. Tvrdo zemljače, tvrdo, tako je, prijatelju, za tikvu se uvati, sunce ti poljevim. Tako je, dođi kod neke napunjene paprike, umeš li da kuvaš pre podne? To ćemo da saznamo, prijatelju, vrlo brzo, šta znam i da li znam i koliko znam je. Sad ćemo, prijatelju, samo neki da ti javi, vrlo brzo da saznamo da li visiš ovde. Punjene paprike.com, bre, dođi kod neke napunjene paprike, šta nemoj, da visiš ko lustare. Molim, meni dobiješ uplatice. Čekaj, stani, prijatelju, samo da ti javim, prijatelju, da ću da ponesem fen čašelji papilotne. Jaj, pa, nemojte. Ova se neće završiti remijeme. E, to smo se složili. Prijatelju, ova ne sme partija se završi remijeme. Pazi, puca kao za novu godinu, brate, mili. Molim me, gde si zemljače? Ova se, prijatelju, partija ne sme završiti remijeme. To je sigurno, pazi. E, sad ću vati za tikvojet. Znaš kako se kaže? Sad se denu vati za tikvojet. Pojedem ovde, pojedem i nemam top D2 da siđem do reke. Au, brate mili, kako bi lepa bila sunce da i poljubi me. Jel ovo još live, prijatelju, live radim, brate, kod Rakstor, čekaj, stani polako, pojedem ovde. Što daš ako pojedem top D5? I na LD5, LD5. Dobat se sedamat, sunce ti poljubim. Matiro bi me, na sred tabla bi me matiro, sunce ti poljubim. Čekaj, stani polako. Ne mogu da ispratim. Ćuti! Čekaj, stani, zemljače moj dobri, samo malo. Moraš mi dati 2 do 3 sekunde, prijatelju. Moraš mi dati, jer ovde sam iskreno u problemu. Visi, cala tabla visi, a ja nemam potez, nemam, brate mene. SD5, taj mi treba za ovde. Dene, odigri potes. Top D5, LD5, ne smem LD5, mat ovde. SD5 i nikom ništa. Hajde da saznamo, sunce ti poljubim. Top D6, možda, zemljače, možda. Čekaj, stani, ne smem lovce mat, znači moram ovako. Visiš tu, prijatelj, ko luster u radnje visiš. Čekaj, stani da razvučem pitove. Dve pite, dva lovca. Ovde ako te ne dobijem, zemljače, ne znam gde ću, brate. Znači, deki kaže iskreno, ovde, prijatelju, ako te ne dobijem, ne znam gde ću. Čekaj, da mu svirnemo jedan odavde, Mirka i Svirka odavde jednog. Čekaj, prijatelj, da mu svirnem jednog Mirka, a Bog me... I jednog Slavka da mu svirnem, kako me Bog dao. Ćuti, visi ovde. Ćuti, ne visim tu. Tako je, mašino, grči se! Mašine na prodaju, mašine za veš, navali narode, mašine, navali narode. Čekaj, stani, da mi ne svirne mat, za početak, da mi ne svirne mat. Čekaj, prijatelju, samo da mi ne svirneš mat i bratu tetke. Dođi mi na punjene paprike, zemljače, te ja dovati me, ti ćeš meni da sam ja najgori od sve dece, prepodne. Čekaj, pojedem ovde. Čekaj, prijatelju, da pojedem ovde. Sad ću vati za te kvojete. Dobro, sad igraš. Dođi, da ti uzme meru. Dva lovca protiv topa, jaj, taksista, moj maleni. Ide taksista. Čekaj, stani tu i H3, predaš odmah, tako. Joj, lepa Lukić. Da li će da bude lepa, sunce je lepo. Da li će, prijatelji, da bude lepa Lukić? Treba mi za novine. Čekaj, stani da razvučem dve pite, sunce ti poljubim. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, priđi malo, et. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Kakva pozicija, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, malo sam u problemu, malo, pomalo. Ju, razvuko me, ko pitu me razvuko, sunce ti poljubim. Razvuko me lik kao pitu. Čekaj, stani, razvuko me lik kao pitu, sunce ti poljubim. Razvuko me lik kao pitu. Da li je ovo realna priča, et? Da li je realna priča da ćeš da dobiješ ovu partiju, brate? Pa nije fair, sudija, da dobiješ ovu partiju. Sudija, nije fair da dobiješ ovu partiju. Vidi ovo, brate mili, da li je moguće? Brate mili, nalazi, sve najjače nalazi. Nevjerovatan lik, brate. Ovo je za rubriku, verovali li ne, prvi deo, brate mili. Čekaj, stani, i šta sad? Čekaj, stani, ćuštem H2 za početak. Dobro, bolje, neću moći da izgubim ovu poziciju.
A ima B6, ima B6. Uuu, lepa! To ovdje je 600 sekundi video, good game sir, good game. Au, brat, još jedna partija života, pa uzmi dam isu dene. Kako da uzmem damu, brate, mili? Nisam obratio pažnju, ovdje sam imao nešto sigurno. Imao sam problem sa vremenom, priznajem. Imao sam problem sa vremenom, nisam mogao sve da izračunam. I good game sir, good game. Još jedna partija života, bukvalno još jedna partija života, good game sir, good game. Još jedna partija života, sve su lepe, naravno kad izgubim i kad dobijem, sve su lepe, good game sir. Ovo, brate, mili, da, ovo, sad ću da vidimo, što nisi H2 igrao sa šakom, kad je on izvukao damu, zato što je meni šah, šah mi je prijatelj. Da li sam mogao to, sad ćemo da vidimo, možda nisam obratio pažnju zbog vremena, good game sir, good game. Još jedna partija života, bukvalno partija života, e, moj DNA, brate, e, moj DNA, good game sir, sad ćemo da vidimo gde sam pogrešio, et. Ovdje sam i došao kada 10 jednače. Nevjerovatno. On je imao 86,6, ja sam imao 75,9 i tako dalje. Imao si šak šak sa damom i uzmiš u magarinje. Ajde saznamo, ajde saznamo, kad će odigrati topama. Ajde saznamo da vidimo gdje sam pogrešio. Kaže dama F6, gruba greška za početak. Znači umjesto dama F6, gruba greška, skakaj C5, da kažemo, on kaže da je to bolji potez. Dobro. I kaže da je ovo gruba greška. Dobro, a zašto je gruba greška? Zašto dama G7 je jači potez sa idejom skaka 4? Dobro, drži vodu dok majstori odu. Dobro, sve stoji, sve stoji. I kaže H4, gruba greška. Umjesto poteza H4, treba sam da odigram D5 u tikvu, sunce ti poljebim. Pa pojedem na D5. Pojedem na D5. ED, LF5. I kralj B8 i kao da se ništa nije desilo. Aja, liva je došao kao i kao da se ništa nije desilo. Dobro. A ima dalje, da vidimo. Dobro, Tari vozi dalje. D5, odličan potez. Odličan potez, F4, odličan potez. Dama F6, gruba greška potez. Umjesto dama F6, treba sam da odigram, da pojedem, pazi, žrtvujem damu, sunce ti poljebim. Da žrtvujem damu, dobro, to sam slabiji već. Dobro, to sam slabiji. Dobro, skaka Č6, gruba greška, plus 2. Top D5, odličan potest, brilijan potest, top D5. O, idemo. Dobro, skakaš D5, plus 8, sunce ti poljim. E, moj Dejane, plus 8, brat. F5, dobro, dobro, dobro. Top G2, da kažeš, odličan potest, dobro. Skaka Č3, odličan potest, dobro, odličan potest, kaži, greška. Umjesto toga šta sam treba da igram, sad ćemo da vidimo. Dama je 5, ja sam pojao, znači treba sam odmah, da, znači baš, mnogo dobri potez. Dobro, dama je 5, gruba greška, sad je dama je 5, znači ja sam pojao, ali je 4, pa dama je 5, znači treba sam odmah dama je 5 i da bacio džubri. Dobro, za rubriku verovali ne, dobro, za rubriku stvarno verovali ne, dobro, LB7, dobro, sve stoji, sve stoji, dobro, sve stoji, sve stoji, sve stoji, sve stoji, ovdje sam bolji, ovdje sam bolji, ovdje sam bolji, ovdje već, da kažemo, jednaka pozicija. Jednaka pozicija, jednaka pozicija. Dobro, morao sam to. I što sam trebao? Dobro, dobro. Dama, sa šahom je dama. Dama izašla sa šahom. Nisam mogao. Da sam odao H2, H1 dama. Da sam odao H2, H1 dama, to bi dobio partije. Znači, i na kraju me lako dobija. I na kraju remi je. I na kraju remi sunce ti poljebim. I nisam smeo da odigram LD6. LD6 gubi. Znači, umjesto LD6, e, moji DNA, treba sam da odigram lovac F4 i remi. Good game, sir. Još jedno, kažemo, partija života, bukvalno partija života, good game, it.